Ja ću prvo da vam govorim o ovoj pesmu koju je napisao seljak pesnik Pavo Petronijević. Pesma se zove Bekrija. Ova moja žena jest radna, rodna i čuvarna i 30 dukata mi je donela i čast, devojačku. I sad je puštena po sunci. Ne mrzi mi je čast i mi raki mi, jer je čuvarna ta moja žena, ta moja krtica, zvezdu i kopačku. A deca što je vole, a mene mrzi. I sve se ukaže u jedne stanje s onom Bekrijom. Tako žena vredi poštena muža iz rodnog stiga, ne onog što i po svu noć progoni krvulog i nije ga briga što deca vrište za njim zmijom. Sve ja to čujem i znam da je tako, ne vredi more. Kad ja ponekad ko lud, ko vampir do zore, napijem se zbog one druge. Šta bi drugo? A ona Mara jeste sve. Lepa. Lepa ko moja dorasta kobila. Ko ona šeftelija što je prosjeta učit Radovoj bašti. Jo, majko, što me ne radi slepo, nek za se opet po starost budala. I što ljubi, što tepo. Ponekad dok mazi budi rad mene slepo. Evo sad ću ponovo da se napijem do dna krastove kore. Jezda je poštena ko mrav i vrednije od vode i gore. Al pijanog me mrzi, a ja je ne volim trezan, ne volim morena.